Internet. Mesto sa beskonačno sadržaja. Tu su videi na YouTubeu, Facebook objave, Instagram selfie, Twitter statusi, estetika na Pinterestu, poruke na Whatsappu, poruke na Viberu, mimovi na Redditu, binđovanje La Casa de Papel na Netflixu i već je maj mesec. Ne zaboravimo šlag na torti, tu je i TikTok, još jedna platforma koja nas ne odvaja od telefona. I već je nova godina! Ne bih sada da zvučim kao moji roditelji, ali mislim da previše vremena provodim na telefonu. Bacimo pogled na moj screen time. U proseku ovoliko vremena dnevno provedem na internetu. Vidite samo TikTok. Jedan TikTok snimak obično traje 15 sekundi, što znači da u ta 3 sata pogledam 720 različitih videa. Ok, nije ni čudo što mi koncentracija opada. I zašto sanjam koreografiju za Renagen? U pomoć, kako da se odviknem od telefona? Tu je uvek šetnja u prirodi, meditacija ili čitanje knjiga. Ček samo da pustim pravu muziku za opuštanje. Vidi, Jelena mi je poslala poruku. Kako je sladak pas. Ja, izašao je novi video. Joj, moram da postavim novu sliku na Instagram. I kako je već 3 ujutru. Ovo će biti teže nego što sam mislila. Imate li vi neki savjet kako da se malo odvojimo od telefona? Vaše zanimljive ideje zapišite u komentarima ispod videa. Slobodno pogledajte našu prethodnu epizodu i pritisnite subscribe za još sadržaja. Vidimo se!